Evo, u školu polazite. Kaži mi ti, kako se zoveš? Dragane Kostić. E, dobro, Dragane Kostiću, kaži mi, šta su tebi tate i mama rekli kad si pošao sada prvi put ovdje u školu? Da budeš pre svega dobar, je li tako? I još? Da, ajde da čujemo. Nosim svoje petice. Znači, treba da se uči, je li tako? Kako je bilo u vrtiću? Tamo je bilo lepo, je tako? Nije se mnogo učilo. A sada? Treba da se uči za petice. A ti, Bato, kako se ti zoveš? Mihajlo Jerević. Dobro, Mihajlo. Šta za tebe znači sad ova školica? Kaži mi nešto. Nisi mi na stazu kretati. Jel voliš da ješ u školu? Da. Imaš i sveske? Da. Šta ti je kupila mama sve? Još? A ranac? Ujka. A ujka kupio ranac. A olovke? A ti, Bato, kako se zoveš? Uroš Kadjanski. Kako? Uroš Kadjanski. E, kaži mi, Uroše, šta za tebe sada znači sve ovo? Steći ćeš nove drugare. Jel voliš da se igraš sa drugarima? A da učiš? A zašto voliš da učiš? Da